Bre, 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 nikad bre ona nema da se popravi. U kilažu da, u pamet, ne bre, ne, ne, što me nerviralo, koje što kasni, a ako ne kasni namerno, zašto zna neka me nervira, da se iznerviram, namerno mori kasniš da se iznerviram, namerno! Znači, malko sam zakasnila, malce si nervozna! Možda sam malko nervozna, ama puno sam gladna, mori, kude si? Pa ja je denju čep, nervozno su mori, jede si, koje te broje usta, ne sam te vržala! A mori, ne možeš se preći ti budala i naivna, nili se sećaš? Kako trebaš da napravimo? Kako? Pa prošli put, sećaš li se neka jača stipečanu kokošku? E to? Ti izjedili mu sve? Ne! Ja, ne, do jada se dojde, tu mi malce da de! E? I se krši smo i se kladi smo! Tako je već! E, pa tako i ti izgubi! Što se mu izgubilo? Izgubi skaru treba da si davaš! Stvarno tako je već! Pa ne stvarno, nego istin! Amore, znaš što? Ja razmislujem cijelo vreme, a u koji slučaj da dam skaru i kad te poubava, da li na plin, da li na drva? Bre, sve ti nek se misliš samo da ne daveš, tako je li mori? Štreke napraviš, kako mori u koji slučaj? U tri slučaje je dobra skara, kad te vruća, kad te gratis i kad te sa sladno pivo. Sve to je slučaj svega, zato i ti tražu, sakam gratis skaru da jedu. Gledi, ja što u zboru, ona što mi zbori, ja prašu ili na plin ili na drva? E kako mori na plin ili na drva, možda prašiš tako nešto, normalno da kad skara je bolje da drva. Ništo ne biva! Vidi, mori! Skaro ić! Zašto? Pa ne li mori kažava, to je na televizor! Što? Teka, drvak je zabranio da se greje! Zašto? E, pa mnogo se zagaduvalo vazduh, bre! O, gospode, može, bre! Sak se zagaduvalo vazduh! Pa to je pre 50 godine, mori, imaš ovakva magla, od uvek je zagaden vazduh! A mori, slučaj da mi kažem! Ha? Toj, ovi građani, leževe vas seljaci, neka je zagadeno da se vratite u selo. Da, mori, da, tako da. Je bilo. Tako. Pa kako načalnik, ne li mori, gradski tatko na svite isto? E pa kako kaže da sam gradski tatko je gradonačalnik, ne selski tatko. Ti mori, kad je otiješ u Beljakovce tamo u tvoje selo, kako je vikav tamo kad bi se obratio na mitinzi? Građani naselilo Beljakovce, ili mori to jedno sa drugom. Marš mori seljanke jedna ja pa s tjeme ke zboru u grad rodena. Na mjera ne pa ne sam mori toliko ružna. Ne, gadna si, bej u selo da se vratiš, ja ke si najdu neko od grad da se druži. Kje doviš ti pred kooperaciju na vegetu i pivo, kje ti kaže na tebe. To je više selski turizam, aj kjuti. To je selski avanturizam, ne turizam. Idi natamo.